Vić i Marinu Visković, noćna patrola emisije Ekskluziv zaustavila je na jednom nadvožnjaku. Ja sam uhapsila ovu našu estradnu umjetnicu. Odakle vi, devojko, u ove kasne sate? Ja nemam ne pojasni. Sad trebam da mi uzmeš moj šest da mi pišeš kad. Hej, momci u plavom, imam lošu vest. Trenutno promovišu novu pesmu pod nazivom Prati me, a na pitanje ko njih prati ovih dana, kratko su odgovorile. Policija. A onda se to i obistinilo pred našim kamerama. Zatim smo nesmetano mogli da nastavimo intervju. Izvinite da izbacim žvaku, ja se izvinjavam pošto smo te sve tako spontano krenuli. S obzirom na to da su spot objavile pre manje od 24 sata i da on već sada broji oko 60.000 pregleda na sajtu YouTube, veoma su zadovoljne. Čekam reakcije na autoputu, molim vas, koji broj pregleda mi? Ako neko nije video spot, ja vas molim broj pregleda da se poveća. Sigurno praktična, Bože, zato sam je i uzela. Ja sam plastični hirurg. Nakratko smo prekinuli priču o spotu i poželjeli da saznamo kako Marina komentariše novinske naslove da je posle estetskih operacija neprepoznatljiva. Kako postići kao proces? Da su pisali svašta što vidite sliku pre i posle. Ju Bože, pa vidite moju sliku pre, imate i moj spot od pre. To ti kažem, 10 godina. Pesma Prati me u stvari je veliki hit dve Italijanke koje naše atraktivne crnke nisu pokrale. Dobile smo dozvolu, znači čak nismo ni kupile. Očekujemo da će oni nama dati pare, da. Potpuno realno očekivanje. Da nema tu nikakve krađe, znači jednostavno ni vi kao jedna televizija ne biste smeli da puštate nešto što je ukradeno, al tako, znači postoje neka autorska prava, postoje neki ljudi koji evo sad ću radija. Budući da je najpoznatija Valjevka davala intervju neprikladno obučena ili, bolje reći, obuvena, odlučili smo da požurimo. Kaže, mama, drogiraj se, ali nemoj bosa, molim ti. Hvala. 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 Hvala.